Puni gas! Trči puž kroz šumu. Gleda ga Roda, kaže, gde si krenuo pužu? Kaže, ne pitaj me ništa, došla finansijska u šumu. Kaže Roda, kuku meni, kuku svima nama, moja Rodo. Došla financijska, a ti znaš, ja imam kuću, žena ima kuću, deca imaju kuću, svi imamo kuću. Čula to Roda, pa krene ona niz šumu, sretne je Medo. Kaže, gde si krenula, Rodo? Moj Medo, došla financijska u šumu, a ti znaš, ja živim na visokoj noži, i muž, i deca, svi. Beži, moj Medo. Krene Medo da beži i sretne ga majmun. Kaže, gde si krenuo, Medo? Kaže, ne pitaj me ništa, moj majmune. Došla finansijska u šumu, a ti znaš, ja imam bundu, žena ima bundu, deca imaju bundu, svi imamo bundu. Čuo to majmun, pa krene i oni šumu. Al stane i razmisli. Kaže, što ja da bežim? Ja gologuz, žena gologuza, deca gologuza. Nema potrebe da bežim. Naravučenije ove priče je da majmun nije stao, nego je trčao brže od svih. Jer kad dođe financijska, prvo stradaju gologuzi. Puni gas!